Pa nadamo se zato što znamo da naš trener preferira spremne ekipe, tako da zato idemo na pripreme i nadamo se da ćemo se vratiti spremni, poznavajući našeg trenera. Pa očekujemo da se nađemo isto na ovom mestu gde smo sad završili. Malo smo oslabljeni odlascima nekih igrača, verovatno će još neki igrači otići, ali mislim da ova ekipa spremna da ponovi uspeh od prošle sezone.